Pozdrav svim ljubiteljima šaha. Ovom prilikom ćemo pogledati jednu veoma staru klasičnu partiju, veoma lepu minijaturu, a usput i naglasiti još jednom koliko je važno da nam igra bude tečna, da postoji jedno harmonično saglasje između planova koje vodim uvažavanjem pozicionih zahteva i taktike koja onda proističe iz poziciono zdrave igre i razumevanje strateških planova. Dakle, naravno moguće voditi i avanturističke, hrabre taktičke udare bazirane na kombinacijama koje ne moraju uvek biti perfektne i precizne, ali to predstavlja jednu vrstu poleta šahovske mašte koja može ispisati i lepe stranice. Ali s druge strane, načelno prava, dobra taktika i kombinaciona igra proističe uvek iz pozicija koje su zdrave i koje su nadmoćne. Onda kada imamo nadmoćnu poziciju na odlučujućem reonu, da kažemo šahovske borbe, recimo u napadu na protivničkog kralja, onda je veoma lako izvesti odlučujuću matnu kombinaciju ili taktički udar na protivnički rokadni položaj. Partija koja je sada pred nama je veoma interesantna upravo zbog toga. Junak partije je igrač koji je vodio bele figure, Karl Schlechter, verovatno većini ljubitelja šaha poznati igrač, jedan od najjačih igrača u svetu na početku 20. veka, igrao je i meč za titulu prvaka sveta protiv Laskera, koji je nesrećno nije uspeo da dobije, završen je nerešeno, i to tako što je vodio praktično čitavim tokom meča, izgubio poslednju partiju i prema propozicijama nerešeni mečevi su išli u korist, da tako kažemo, prvaka sveta i Lasker je zadržao titul. Dakle, Schlechter je bio izuzetno jak igrač, dugo godina, praktično dobrih 15 godina s početka veka, bio je među pet najboljih igrača u svetu i u svakom slučaju ima veliki renome. S druge strane, ostaje upamćen kao igrač suvog pozicionog stila, veoma čvrst igrač koji retko gubi, ali ne preduzima ni kombinacije i taktički udare olako. Upravo zbog toga je interesantno pogledati jednu njegovu kratku, lepu partiju sa turnira u Nürnbergu, koji je odigran 1906. godine protiv nemačkog igrača, vjerojatno češkog porekla, ali vodi se kao Nemac, Prže Pjorke, koji je takođe bio solidan majstor s početka veka. Partija je otvorena potezom D4, naravno preći ćemo brzo preko otvaranja, igrana je klasična varijanta odbijenog daminog gambita, praktično nešto ovako se igra i danas, dakle nikakvo veliko iznenađenje, posle poteza lovac E7, imamo E3 i B6, praktično varijantu Tartakovera, odbijenog daminog gambita, ili kako bi ruski autori rekli, ruski šahisti, varijantu Makagonova i Bondarevskog. Ali ostavimo sada po strani tih komplikovanih imena, usledila je razmena pešaka na polju D5 i interesantno, crni je uzeo skakačem, naravno vidimo da je mogao uzeti i pešakom, ali se odlučio za uzimanje skakačem kako bi inicirao razmene. Naravno, Prže Pjorka je bio svestan da igra protiv jačeg igrača i to crnim figurama i želeo je da inicira korisne razmene figura. Schlechter je uzeo skakača na polju D5, pešak je uzeo na D5 i sada veoma mudro Schlechter odlučio da sačuva lovca i povlači ga na polje F4. Crni je rokirao, lovac D3, pozicija je sasvim, da kažemo, korektna i sa današnje tačke gledišta. Crni je nešto pasivniji, ima manje prostora, ali ne zaostaje previše u razvoju. Sledi potez C5, dakle moderan potez sa udarom na beli pešački centar. Beli rokirao i lovac B7. Dakle, 11 mirnih poteza, praktično veoma dobre igre oba igrača i zaista predstavlja pravo čudo kada sada kažemo da je došlo do okončanja partije posle svega 6 poteza. Za to je bila dovoljna samo jedna greška crnog igrača, ali veoma, veoma skupa greška. Sledi potez top C1, naravno postavljanje topa na poluotvorenu C liniju, top E8, skakač E5, dakle,
adekvatno rešenje u ovoj poziciji. Čini se da na ovaj način Beli inicira razmenu skakača koja nije previše povoljna za njega, ali na taj način on eliminiše skakača koji bi potencijalno mogao da bude veoma dobra odbrambena figura u rokadnom položaju crnog. Dakle, on pokušao da ga razmeni pre nego što skakač izvede veoma poznati manevar iz odbijenog daminog gambita preko polja F8. Skakač uzima na E5, lovac uzima na E5 i ovo, dakle, da kažemo, odlučujuća pozicije u partiji u kojoj crni još uvek ima sasvim adekvatnu igru. Naravno, treba zapaziti da beli lovci stoje jako dobro i da su usmereni prema rokadnom položaju crnog kralja, ali to je zaista sve još uvek benigno i crni je mogao veoma jednostavno, da kažemo, da nastavi da igra i da potpuno prirodnim odgovorima traži spas. Recimo, potez G6 je bio na ovom mestu sasvim adekvatan kako bi se presekla svaka opasnost po ovoj dijagonali, posebno što je postoji vjerojatno i ideja da se formira ovakva baterija. Pored ovog poteza bili su mogući sasvim razumni neki drugi potezi crnog igrača, recimo potez C4 isto ima na ovom mestu smisla, lovac bi mogao da se povuče na E2 ili na C2 u slučaju lovac C2, mogu biti usledi lovac D6, iniciranje razmene ova dva lovca, što, dakle, opet, kao što vidimo, beli ne može eskivirati. Dakle, to su sve bila razumna rešenja, ali se crni u partiji odlučio za rešenje koje nikako nije dobro. On je, naime, uzeo pešaka na polju D4. Posle ovog uzimanja, on je stvorio još jednu izuzetno veliku slabost u svojoj poziciji, omogućio je belom topu koji je već zauzeo pravovremeno ovu liniju da prodre na sedmi red. Potpuno nerazumljiva odluka sa, naravno, pozicione tačke gledišta, da već kada protivnik ima tešku figuru na poluotvorenoj liniji, mi otvaramo tu liniju, a prethodno nismo obezbedili zaštitu upadnih polja. Naravno, na ovom mestu Šlehter nije gubio vreme na uzimanje pešaka nazad na polju D4, već naravno odmah upada na sedmi red i sa tempom naravno napada nebranjenog lovca na polju B7. Sledio je potez lovac C8 i kraljica H5. Vidimo da ovaj pešak Šlehtera uopšte ne zanima. On juriša na crnog kralja i sada je ugroženost H7 pešaka izuzetno velika i samim tim velike su matne pretnje pred crnim kraljem. Crni se brani potezom G6, što se čini logičnim, i dakle došli smo do poslednjeg poteza u partiji. Bilo je sasvim dovoljno da lovac uzme pešaka na polju G6 i da već u ovom trenutku preda partiju crni. Naravno, on nema nikakvih šansi da se spasi. Jedini potez je naravno uzimanje F pešakom, uzimanje H pešakom, naravno ne dolazi u obzir jer odmah sledi mat preko polja H8, u slučaju FG6, naravno sledi kraljica H6, preti mat preko polja G7 i naravno kralj mora da beži, padaju pešaci i u ovom trenutku crni bi se našao pred veoma, veoma neprijatnim izborom. On ima praktično samo dve mogućnosti. Ukoliko uzme lovca na polju E5, dobije mat pešakom F4, što bi zaista bilo interesantno da bude ovako kralj pešakom matiran u središtu table, a u drugom slučaju da pokuša da se zaštiti, jeste jedino mogućnost da se zaštiti lovcem polju F6, ali opet nikako mu se ne piše dobro, top C6 šah i sada nema izbora. Mora pretrpeti ili mat ili dati svoju kraljicu. U slučaju poteza kralj D7, naravno sledi top D6 i pada crna kraljica. A kao što vidimo u slučaju poteza kralj E7, onda sledi još, da kažemo, brutalnije rešenje. Mat kraljica F6 šah i mat kraljica D6. Dakle, poenta cijele ove partije, ideja jeste u tome da pokažemo kako u ovoj poziciji beli nema veliku prednost, ali ima zdravu poziciju bez ikakvih slabosti
i dovoljno je bilo samo jedna mala, da kažemo mala pogreška crnog igrača da se sve sruši zbog toga što je bela pozicija bila zdrava i bila je napadački orijentisana prema crnom kralju, ali isto tako bez ikakvih avantura. Upustio se u oštar, beskompromisan juriš na crnog kralja Šlehter tek onog trenutka kada je za to postojalo opravdan razlog. Dakle, posmatrajmo poziciju koje su pred nama kada igramo svoje partije, pokušajmo da ih unapređujemo lagano, pokušajmo da akumuliramo prednosti i da iskoristimo svaku omašku protivnika i onda mu zadamo odlučujući udar. Nadam se da vam se ova partija dopala i sve vas srdačno pozdravljam.